Dragi prijatelji, dobrodošli u Kontru, prvi srpski ribolovački TV magazin, u kom ćemo danas videti kako se vezuje najbolja verzija legendarnog Olbrajt čvora. Saznaćemo kako se kuva nadaleko čuvena banatska riblja čorba, a pre svega toga idemo u gospodinjce da nam naš prijatelj i vrsni ribolovac Zvonko Dejanović ispriča veoma zanimljivu priču o jedinoj bačkoj reci. Nalazimo se na jedinoj Bačkoj reci koja počinje u Bačkoj i završava se u Bačkoj, na Jegričkoj. To je naša vojvođanska reka. Dugačka je negde 60 km, počinje od Despotova i završava se uliva se u Tisu kod Žablja. Nalazimo se i u vašoj vikendici. Da, pa recimo da je ovo vikendica bez krova. U stvari ovo je, mi to zovemo platforme, napravljeno improvizacija od drveta da možemo da pecamo ovako malo komotnije nego iz čamca. Znači, udareni su stubovi dole u mulj i postavljene daske od gore, tako da imamo neki komfor da možemo da pecamo mnogo komotnije nego kad se peca iz čamca, zato što u čamcu je čovjek ipak ograničen i prostorno, a i čamac je ljulja, niska su sedišta, praktično se brzo čovjek umori kad sedi u čamcu. Ovde, evo, kao što vidite, znači imamo stolicu, možda se ustane da se protegle noge, mesto je hranjeno, očišćeno i ovde praktično čovjek može da uživa kad dođe. Znači, popodne imamo i hladovinu, znači nismo na suncu, tako da praktično ovo je mesto za uživanje. Praktično ovde može da se peca od recimo druge polovine marta, pa negde damo do polovine novembra dok ne počne da bude hladno, jer Jegrička je malo specifična zato što se vrlo brzo zagreje, ali se vrlo brzo i ohladi. Tako da riba, znamo da riba radi kad je toplo, pogotovo ovde riba koju mi najviše lovimo, to je babuška, bela riba, pa i štuka. Recimo, ja najbolje rezultate štuke dobijem u septembru i oktobru, što ljudi uglavnom pričaju kad padne prvi mraz, ne znam, onda kreće štuka, ne. Ja sam prošle godine prve štuke dobio 13. augusta na varalicu, ovde na Jegričkoj. Tako da je Jegrička malo specifična za pecanje, uopšte za svo pecanje je malo specifična i na njoj treba znati pecati. Recimo, interesantno je da na Jegričkoj jako teško ujutru upecati ribu. Uglavnom, ribolovci ustanu rano da idu na pecanje, a ovde kod nas na Jegričkoj uglavnom radi riba popodne. Pre podne se javi tek tamo od recimo 9 sati, 8-9 sati, a dotle ne uopšte riba ne uzima mamac. Mislim da je razlog to što previše rastinja ima u ovoj vodi i onda to rastinje preko noći potroši kiseonik i onda riba bude praktično umrtvljena dok ne krene fotosinteza, dok ne krene vetar da pomera, da pravi talase i da se voda promeša zajedno sa vazduhom, da se vrati taj kiseonik u vodu i onda riba počinje da bude aktivna i da uzima hranu. Inače, uglavnom pecamo u popodnevnim satima, bar ja, i najbolje rezultate dobijam u to vreme. A recimo belu ribu, babušku praktično, ja pecam ovde uglavnom popodne i imam neki svoj sistem, evo pecam, vidite, ovo je neki telemeč štap, dužine 4 metra, na klizeći plovak, obavezno stavljam dve udice, koristim ovaj drinski plovak, takozvani, što se svi čude kad vide da ja pecam na njega ovde, i to sa neverovatnih 9 i 10 grama težine, olovo je 8 grama, ova suza. Ja to sam pokušao na sve moguće načine da dođem do najboljeg rešenja i mislim da mi je ovo momentalno najbolje rešenje.
Zašto? Evo, voda ima neki svoj tok i riba, obično bela riba je bliže površini i ako se peca na lake sisteme, dok mamac propadne do dna gde je bačena hrana dole, sitna riba pokvari mamac. Ovako na ovaj sistem brzo potone dole, a riba je prilično agresivna ovde i prilično jaka, pošto je ipak to divlja voda i nije problem težina plovka da se vidi kad je došla riba. Znači, indikacija je tu, tako da nije uopšte problem da se vidi da, recimo, kao što neko peca na Dunavu, na Tisi, na one fine plovke, pa kad dođe deverika ili neka bela riba, jedva vidiš da je pipnula. Ovde, evo sada ako uspemo da vidimo, praktično riba ili izdigne plovak ili zagnjuri, znači riba je prilično oštra. Što na dve udice? To je opet neka moja filozofija, da donja udica praktično ide na dno i ona drži sistem ceo na jednom mestu. Gornja je ta koja je praktično aktivna, međutim, desi se da uhvatim i po dve ribe na ove dve udice, da se uhvate od jednom dve ribe, znači kad riba povuče ovu gornju, ona podigne od dna i ovu donju, pa se uhvate i po dve babuške. Ali ima pravilo na koju se češće javlja? Pa u principu se javlja se češće na gornju, ali nije to jako velika razlika između gornje i donje, ali u principu se češće javlja na gornju. Znači, sistem se plasira bliže onoj strani, znači bliže trsci, pošto je tamo i nahranjeno. Čime hranite mesto? A hranim kukuruz, pšenicu i to mi zovemo čišćevina, ona ispod čardaka kad se kukuruz kruni. Pa ostane onog sitnog onog loma, to potopim u vodu i ostavim jedan do dva dana samo da nabubri, znači da ne prokisne. I sa tim hranim, to je kao osnovna hrana i onda kad dođem da pecam, onda još dohranjujem sa ovom hranom. Ništa specijalno, znači to je hleb, potopi se hleb da se skroz onako rastopi. Da, zatim dodam kukuruzno brašno, dodam nešto malo, neke primame, obično vanile ili tutti frutti ili nešto slično i napravim tako da bude tvrdo, da mogu da bacam da pada na dno. I to se pokazalo kao dobro, zato što to se raspline u vodi i bez problema to riba uzima. I interesantno je to što se ona vrzma sad tu oko te hrane i onda praktično koji na svakoj vodi uzima i ovaj mamac. Koje mamce najčešće koristite? Pa ovde u 90% slučajeva koristimo glistu i to malo specifičnu glistu koja se na malo voda koristi. To su, evo, gliste koje su debele, tvrde, nalaze se u njivi, u vlažnom delu. Znači, obično ja to nalazim tamo gde zalivam njivu, gde se zemlja je prilično sabijena, tu i tvrda i vlažna, i tu se te gliste nalaze. To su, mi to zovemo bele gliste, međutim, to je kišna glista, samo malo je tvrđa. I interesantno je zato što ne može lako crvenper kada je skine i onda možemo praktično da uhvatimo više riba na jednu glistu. Ne moramo kao, recimo, đubretarku, kalifornijsku ili neku tu meku glistu da svaki čas montiramo. Malo smo lenji po tom pitanju. Upoznavanje sa jegričkom, lepom, malom i mnogim našim ribolovcima nepoznatom Bačkom rekom, nastavit ćemo u narednom izdanju Kontre. U njemu će nam Zvonko Dejanović otkriti ukoliko se sati šara najčešće javlja na ovoj vodi i u koje se doba godine najuspešnije lovi, a saznaćemo i kakvo je brojno stanje gotovo iščezlog linjaka, te ko je glavni krivac za to.
već nekoliko decenija jedan od najpopularnijih čvorova kojima se spajaju osnovna struna i predvez je Albright, koji se zove u nekim varijantama i Alberto. To je jedan zanimljiv čvor zato što je kompaktan i može da izleće kroz provodnike malog prečnika i takve je konstrukcije da je zgodan kad treba, naročito kad treba napraviti dugačak predvez, znači toliko dugačak da ga moramo provući kroz neku od karika na štapu pri zabacivanju. On je napravljen po principu takozvane kineske zamke za prste i trebalo bi u teoriji da što je veći pritisak, da on jače steže. I u suštini se to i dešava u većini slučajeva, međutim postoje neke strune, pogotovo ove moderne, izrazito glatke, koje su sklone isklizavanju u tom čvoru, pa su se onda ribolovci dovijali, smišljali razne neke načine kako da taj problem reše, i ovaj čvor koji ću vam ja sad pokazati je najbolje poboljšani Albright koji sam ja do sada video. Evo kako se on vezuje. Uzimamo predvez, predvostručimo najpre vršnih 7, 8, 10 cm predveza, napravimo ovde dakle jednu omču, kroz nju provučemo kraj osnovne strune i onda oko ovog slobodnog, dakle i nosećeg dela predveza, namotavamo osnovnu strunu. Sedam, osam, pet, deset puta. Sad motamo unazad preko ovih namotaja, vodeći računa to koliko možemo bude ravnomerno. Što naravno nije moguće da bude idealno. Sad bismo da vezujemo klasični obrit samo provukli strunu kroz ovu omču i zategli je. Međutim, u poboljšanoj verziji koja se fantastično pokazala, uhvatimo, znači, noseću strunu i jedan kraj ove omče od predveza i oko nje provučemo tri puta ovu osnovnu strunu. Tako dobijamo, da kažemo, čvor u čvoru i onda ga izvučemo tako da ovaj slobodni kraj izađe sa suprotne strane omče u odnosu na noseći. Pokvasimo to pljuvačkom. Najpre zategnemo vukući i noseći i slobodni kraj osnovne strune, ali to ne možemo da zategnemo skroz. Zato hvatamo sada samo za noseći kraj ove osnovne strune i to vučemo i vidite kako se to lepo zateže. Onaj čvor koji smo napravili unutar one omče, on zapravo deluje kao stoper čvor da ovo ne može da isklizne. Sada kad smo to uradili, možemo ovaj višak debelog predveza iseći skroz na kratko do samog čvora. Ovaj kraj isečemo ostavljajući par milimetara, nije važno koliko, i dobili smo poboljšani Albright koji može da prođe kroz karike pri zabacivanju, nema šta da zapne, mislim vrlo je gladak, a ovo neće iskliznuti koliko god mi vukli. Zato vam ovaj poboljšani Albright toplo preporučujem. Jedno od tradicionalnih jela u Banatu je riblja čorba. Ona je često jedan od povoda za druženje. Danas će vam moji drugari Dejan Šijak i Dragiša Brusin, inače takmičari, uspešni takmičari u kulinarskim disciplinama, pokazati kako oni kuvaju tu čuvenu banatsku riblju čorbu. Dragiša, po čemu je riblja čorba banatska karakteristična? Za banatsku riblju čorbu je jako važno da bude što više vrsta slatkovodno rečne ribe,
kao prvo i nešto što je nama u Banatu jako važno, to je da bude domaći lukac, domaći paradajz i sve što može da bude domaće, bude domaće. Onda to bude banatsko. Danas ćemo upražnjavati ove važne stvari koje sam napomenuo. Znači, više vrsta ribe, rečne, sveže, što je jako važno, jer zamrznuta riba ne daje kvalitet kao sveža. Beki i ja smo puno puta bili na takmičenju u kuhinju ribe čorbe i nama je uvek i svuda bilo najvažnije da ta čorba nama bude lepa. Da li će to nekom da se sviđa ili neće, slabo nam je bilo važno. Uvek smo imali prateće članove koji su sa nama išli na ta takmičenja i mi smo kuvali po ukusu koji se tom našem društvu i nama najviše sviđa. Da li će to da se svidi takmičarskoj komisiji, slabo nam je bilo važno. I sa takvim pristupom kuvanju banatske riblje čorbe, mnogo puta smo odnosili odličija u vidu pehara, diploma, raznih medalja i tako dalje. Riblju čorbu u Banatu uglavnom svi kuvaju isto ili slično. Ono što sam već rekao o, vrste, o više vrsta ribe i o domaćim začinima i tim pratećim, da kažem, elementima koji čine dobru čorbu, uglavnom to svi rade na sličan ili isti način. Samo finale da riblja čorba bude vrhunska daje majstor kuvar koji ima ogromno iskustvo i koji ima odličan ukus kako to na kraju treba da izgleda, tako da onaj začin koji se stavlja na kraju daje kapu na celu tu priču. Što se tiče riblje čorbe, riblje čorbe ima znači stotinu vrste. Ima takmičarskih nekih naših domaće koje mi sad ćemo, danas ćemo kuvati. Šta znači takmičarska, šta su domaće? Takmičarska znači brzinske neke čorbe, tipa pola sata, znači luk se kući iz dinsta i ono traje malo te ne kuvanje 30-40 minuta. Ribu u principu za 20 minuta malo te ne i već gotovo. A ove naše domaće čorbe, pošto mi nigde ne žurimo, eto volimo malo da sednemo i da se družimo, da popijemo, pa ona zna da traje i po 3 sata kuvanje. Znači, to je samo odinstanje luka traje po 45 minuta, znači čorba, ceo taj proces skoro traje 3 sata. Mi danas kuvamo na plinu, ali uglavnom se to praktikuje na drvima, pošto ovdje u blizu da nas ima i 5 metara jasena, nećemo to danas koristiti, ali... Znači, same te, evo, danas ovu čorbu ćemo raditi bez, znači, fanta, nekih veštačkih dodataka, bez nekih tih stranih stvari. Najbolje je koristiti luk, znači, naš domaći luk pogačar, koji je, njegova odlika je, to je velika stvar, on se raspada pri, lepo se raspada pri kuvanju. Ovaj, a dok ovaj šalje, da kažem, strani, holandski, kakav je već, ne znam, znači, on kako si parče ocekao, to bi praktikuje da se blendira, da se, inače, on... taj komad ostaje kao komad u celini ceo, ne može da se raspadne. Upravo karakteristika dobre banatske riblje čorbe je ta da mora da bude laka kao supa. Da kada se sada jede, za pola sata može se jede ponovo. Za razliku od onih teško začinjenih kafanskih ribljih čorbi. Često sanjam vozove u žitu koji jure kroz detinjstvo naše, što miluju banatsku ravnicu i zviždukom probude salaše, što miluju banatsku ravnicu i zviždukom probude... Kao što sam rekao, riblja čorba u Banatu je često samo povod za druženje. Tako da će se po sistemu kogo došao, dobrodošao, degustacija nastaviti do duboko u noći. Veter zasuzio oči, roditelji svoju decu vole, sa perona majka dugo maše, putuj sine izuči škole, sa perona majka dugo maše, putuj sine izuči škole.